pozdrav svima ljudi, pomeri se Ivane, molim se. Ja sam se pomerio. I pozdrav svima ljudi, MC Jedecraft ovdje. Ljudi, danas smo ovdje sa Jovanom, naslijećemo Skyblock i hoćete vidjeti jacuzzi. Jacuzzi! Ajmo sad. Ole. Ok ljudi, malo se šalimo, tako da... Kao što vidite, Jovan je, izvinjamo se zato što je Jovan u prošloj epizodi, samo smanjamo šanko previše mi lago. Ajde ubije moje zombije. Dakle ljudi, Jovan je u prošloj epizodi zaboravio da stavi ovo za render što sam bio pravio, tako da... Morat ćemo izgleda skloniti moj drugi sprat pošto nam previše laguje sada. Ali zato XP farma radi ekstra. Oh my god. Oh my god. Ne. Wait. What? Pucaj mi creeperi ovdje. Ubit ću veštice crkni. Dobio sam 2 glowstone. E ja ljudi, možemo odmah da idemo pravimo onaj gold farm. Fuck. Jovane, pomogu mi. Ne, što me udaraš? Čekaj, ja ću vamo, ti tamo. Ja moram idem donesem slabove, budi tu. Puklo ovo! Puklo izaći će! Znam, idem po... Ali ne mogu izaći. Boat, pa šta? Ok ljudi, dakle, u ovoj epizodi ćemo napraviti gold farmu. Ja nemam hrane. Tako da, jeb ga. Mali wilder. Ovo ti. Idi bre. Čipre. Čekaj. Nemoj mene, imam 2,5 srce. Tvoj kip. Pokupi ovo i idemo vamo, pusti ih, idemo mi da pravimo našu farmicu. Dakle ljudi, kao što vidite, imam 12 levela, da ja malo da jedem. Alo, proći će onaj mali, može se on prođe ono da. Ne može, njemu je 1,5 bloka, nama je tamo samo 1 blok ostavljen. Njemu trebaš pola bloka da je troši. Uzmi ovako ovdje kabuston ovoga. Uzmi drvo. I ostavit ću ja ovako ove stvari ovdje. Uzet ću jedan bol, to je to. Ajmo. Let's go in. Ne, moram da uzem nešto da jedem ako imamo. Uzet ću ovako ovo trulo meso. Deder i meni. Evo ti pola. Evo ima ovdje. Ajde. Uzeo sam 7. Znači ljudi, u prošloj epizodi smo ovo napravili, dakle Jovan i to nije snimio, svaka čast, možda jeste, ne sjećam se sad tačno te epizode. Ne znam, zmija, ne brate. Ali Ja kad sam snimao, nisam snimao. Mislim, kad je trebalo da snimam, nisam snimao. E, budi ti tu, ja ću sad da pokupim ovo, pošto ja znam da ćeš ti ja failaš ovdje. Što da radim? Failaš. Da napraviš grešku, da mi padneš dole, izgubiš sve stvari, kontaš. Hoću da padnem, ako ti hoćeš da ja padnem, hoću. Pa može. Oho, ovo je zadnji sloj. Ovako ću morati postaviti. Da ljudi, ako je, ja mislim da ste u prvom klipu ili u drugom klipu za Skyblock vidjeli da su nam se dvamo na onome shopu sponale one životinje. Dakle ljudi, to je plants biome, ako ne znate šta je to, to je ona trava na primjer na preživljavanju, gdje ćeš ti? Ok, dakle to je ona trava na preživljavanju, tu može se sponoviti raznovrsne životinje, tako da ajmo mi ovako ovdje malo proširimo. Pa ti si to pretvorio, pa što ne kažeš ovdje ja da predstavim? Imam ja ovdje drvo, imam ja drvo, evo ti. A ne drvo, nego kamen. Imam i Stavi ovdje. Imam i kamenje, brate. Evo ovako ovdje. Čekaj, zatvorim ovo, a? To je bre. Samo ja stavim ovako ove stvari koje su nam bitne. Evo ovako ljudi, da vidimo, ovo ću ovdje još malo postavljam. 4, okej. Znači ljudi, ako budete htjeli snimiti Faction serveru zajedno sa Jovanom, pošto sam tamo dobio sad Legendary rank, dakle mogu snimiti, dakle meni to nije problem. Dakle, možda neko zna za Balkan Faction, ako zna, neka naslije igra na server je cool određeno. Dokle ćemo? Pa još treba sada proširiti vamo malu stranu, znaš. A hoćeš vamo još? Ja mislim da je ovo dovoljno sad. Ajde, ali ipak ajde da ne rizikujemo mi sad toliko. 1, 2, 3, 4, 5 sam produžio, eto dok. Ja sad moram ovakvu stranu, ovako još. Jesi ponovo kramp koji? Jok. Nisam nija, Eb ga. Idemo tamo. Ajmo sad ovako širimo.
Opa, minut Imaš samo. ti tu drveta, imaš i čitavih ovih. Imam gore, minut samo zatvorim vrata, what the fuck je ovo samo. Čekao da ja popravi kramp, ima tamo već napravio. Ok, ovo će biti vjerovatno sečeno. Stani. Reci, izvinite ljudi, malo. Izvinite ljudi, morao sam zatvorim vrata. Zbog velikih problema, bila je velika promaja kontakte. Da ne ući promaja, bojili smo se toga mnogo. Ovo je bre, pa je poslao javlja da imam problem sa bešikovnosti, normalno. Zajebavam se bre ljudi, nemojte se ljutiti. Ajmo ovako ovdje. Kaži Čika Dragojlo, nemoj se ljutiti. Nemoj se ljutiš. Ok ljudi, Ovo ti jedan kramp, drži ovo. ja jedno što sam bio skonto jeste da oni koji da uspiju na YouTube jeste oni koji koje od sebe naprave da je smiješan, ali ja ne znam se tačno kako budem smiješan, ali vjerovatno Jovan zna, Jovan ne budi smiješan. Prdni u klipu i bit ćeš smiješan. Wow. Pa ja ti kažem stvarno. Bit ćeš mnogo smiješan. Ja, znaš što možemo ovdje da uradimo? I u Netheru da napravimo kuću. Ja, jednu kuću, još vamo da napravimo jednu kuću. Ali to ćemo neko od sljedećih epizoda, pošto... Izgleda ćemo morati opet da kopamo. A nema veze, ja mislim da će nam biti dovoljno ovo. Ajmo vamo. Evo, nemoj samo opet da kopamo čovječe, znaš koliko nam je trebalo za ono kopanje prvo? Ja čujem da neko malo šapuće tamo kod Jovana, ali okej ljudi, ako nemojte zamjeriti njemu, to je njegov brat vjerovatno. Ali okej, priče nešto Jovana, ja se ubih ovdje. Kako si se ubio? Pa kako snimaš ako si se ubio Kevin? A pa ne znam. Pa ne znam šta da više da pričam. Pričaj to kako si položio ispit. A, kako sam položio? Pa od svih 20 pitanja ja sam odgovorio na 19. Wow. Ne brate, bilo teško, jest. Nije bre, kombinovano je bio lako, matematika je bila teška. I srpski. Da, sa srpski nema problema, ali matematika... Ko bre, ja, pa ja sam tu genijalac, ja ti dobijem dvojku na testu skoro po svaku. Gdje će sad biti onaj sponer? Ovako, sad moramo, koliko ćemo u visinu, dakle, treba da bude 20 blokova u visinu odavde. Stavi 30. Da budemo... Sad, ipak ćemo još malo proširimo, pošto se bojim da će ovi malo sa strana mi padaju. Gdje ćeš više? Pa ovdje. I treba će nam izgleda kamena. Ali pazi, podigni 30 da bi oni 100% bili ubijeni, mislim ono da bi... Pa ne, stani, dakle, za ovim pigmen treba mi 2 hita sa Stone Swordom, dakle, 7 puta 3, 21, dakle, 21 blok treba da ubijem, ali ipak ja ću njih da stavim na 30. Za svaki slučaj, da ne rizikujemo mi previše. I ja mislim da će biti oko 1000, dakle imat ćemo, za možda jedno pola sata imat ćemo barem 32 bloka golda. Morat ću malo ovdje sa strane proširim. Ljudi da vam kažem, bit će live, ali za 100. Što sad? A možda ćemo napraviti neki live ovako... Dobro jutro, Kolumna. Ne, nego live da napravimo ovako za... Pošto možda nećemo imati baš vremena da snimamo Skyblock, pa ćemo napraviti live od sat vremena za Skyblock ako budete htjeli. Gdje si ti otišao? Ja sam otišao ovo da uzmem neka drva, ali nema, dakle morat ćemo kopamo. Znaš samo drva čovječ. Nemaš. Okej ljudi, ja ću izgleda morat ja kopam. Kopaj. Evo nam što ti ja kopaš, molim te, ovo će predugo trajati. Dakle ljudi, morat ćemo izgleda stopiramo klip dok ne završimo ovo pokopanje. Ok ljudi, evo malo smo iskopali i malo smo uzimali ovo drvo, dakle... Ovo su da nam zakasale zalihe ovih drva. Pokupit ćemo ovako ovo, uzmimo ovako ovaj cobblestone, šta smo uzeli ovako, fuck. I ja ljudi, dakle, zaboravili smo nešto što treba da radimo, a to je veoma važno. To jest da postavimo, dakle vi kao što vidite Jovan je ovdje malice ovo promenio ovaj ulazak u Nether. Dakle ljudi, nismo postavljali, treba da postavimo poluskobova, nam se ovi ne bi stvarali da ima normalno mi okej. I u visinu treba bude sad 30 blokova, ajmo to. Treba bude 32 bloka dalje, dakle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evo koliko treba još da ide vam. Jer imaš ti kramp, ako nemaš ja im mogu napraviti. Imam kramp. Okej. Pravio sam. Ja sam onaj kramp polomio dok sam kopao. Ok ljudi, dakle, ja mislim da ćemo kad budemo napravili ono, od onog seljaka, Milorada, dakle samo nas, ja mislim da nas ne može čuti iz ovog nedera, ali okej. Ako, on nam je rekao da treba ubijemo jednog pigmena za neki upgrade, dakle upgradeat će se kuća ako ubijemo nekog pigmena, ali ja čisto sumnjam da ćemo mi to uspjeti pošto se još nijedan pigmen nije sponovo, tako da, ne znam šta vam kažem. Okej, da vidimo, trebali bi sad se sponuju. Jer se neki sponovo, nije još. Jok, brat. Da mi se sponuje da ja neće onda napada ako ga ja ne napadnem. Ali onaj dropper za pigmene što ću ja da napravim, on će da dropa najmanje oko 1600 pigmena za 1 sat. Ali moramo isto, kako ćemo gore da postavimo za pigme? No ja ću bre. Ja okolo i samo staviš one... Pa si gledao ti moj video? Jesam, pa znam. Gledao sam. Pa si stavio ono, kako se zove... Ona vrata. A da, ono. Pa zašto su pigmeni glupi, to je svi zombi su glupi i oni će misliti da je to pun blok i oni će po tome da gazi pa će... Kad smo mi genijalci. Ja mislim da će mi ovo biti dovoljno. Ovako. Stek i 4 mi odaste. Tako da idem ja u visinu sad. Ajmo odavde ću ja postavljam ovo. Čekaj, koliko blokova treba da idu? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Opet su mi se otvorila vrata. Jao, kako... Evo ih, sponovali se. Ne, nemoj ih ubijaš još. Neću, gledam ih. Hej, pigmen. Moram... Jao, shit. A smijem da prođem pored njih? Smijem. Smeš. Brate, kaki su. Okej, ja mislim da će ovo biti sad ekstra. I sada ovako postavljamo ovo. Inače ljudi, ovo će dugo trajati, tako ću ja morati izgostopiram ovo dok ne završim, izgleda se napravio neku grešku, a još treba i kramp. Jovane, evo ti ovaj crafting table. Bazder. Ja ću sad stopirati klip dok ovo moram i da zatvorim i da postavljam još na milion ovih. Okej ljudi, farma je gotova, pojavio nam se guest, ali on ne može da nam uništi cobblestone. Tako da ljudi pogledajte ovako, već smo krenuli sa farmom. Ne ga mali. Bježi tamo. Okej ljudi, dakle pogledajte farmu ekstra radi, napravili smo još jedan sloj i nešto što sam ja bio pogrešio jeste ovo ovdje, dakle vidite, dakle trebalo da se doda još jedan sloj ovako da nam se ne bi ovi sponali, pa smo morali gledati na mom kanalu. Opet su mi se prvo vrata. Kako su ova vrata dosadne, ben ti promaju. Izvinite ljudi što sam psovao i stvarno, dakle morao sam. Ja ću sad ovo pokupim, dakle nismo baš nešto mnogo potrošili, da smo zato drveta spičali mnogo. Zašto smo mislili da neće biti dovoljno, ali pogledajte ovo. I ovo na šta misliš za farmu? Veoma cool. Imam 10 ovih... What the fuck? A? Ne na ova vrata jebu. Okej ljudi, dakle... Ja mislim da se ovaj klip svidio, ako jeste obavezno ostavite like, sub, share, posjetite moj i Jovanov kanal, to jest MC1Craft, dakle ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, ako se klip svidio, to sam već rekao, ostavite like, sub, share i mislim u sljedećem klipu, pozdrav, ZZ, ja ZZ. Eto klip, čao.